Суноцедо єло, суноцедо душо, суноцедо серце моє ніщо не украдо. Суноцедо серце моє ніщо не украдо. Kad bi zora jelo, kad bi zora dušo, kad bi zora srce moje devojku krado, kad bi zora srce moje devojku krado. Šta podrazumevamo kada kažemo narodna tradicija? Muziku, književnost ili možda narodne umotvorine? U selima nadomak Pirota tragamo za etnološkim nasleđem o kome još uvek poneko i brine. Gazde. Timu imamo i dvoje etnologa, u potrazi smo za Jelicom koja bi trebalo da nam peva lirske pesme. Međutim, iako je selo pusto, ta misija je poprilično teška. Ajde idemo. Ajde. I sabrali smo se, ima oko 80 žene, i skupili, kopamo, i sad će da... I? Sad će pojemo uglas. A žena te kaže, ajde mi će bi, kaže, karamo redoviti, a vi po nas ostanete i pojete noge i spojemo noto, polete tamo, samo je to. Ali beše ka beše, a sad više gotovo. Pa ne peva se više sad ili? Pa tega sam poslednji put pojela, pa ne može. Ej, Bože, Bože. I kad se to peva, za Đurđevdan, uoči Đurđevdana? Ne, peva se, sve si ima svoje. Za Đurđevdan se to peva, ali kad smo išli u Vrbicu, ne znam. Ne pamtim kako je se pojelo, li se ne jeli, ne znam. A kad se ide na kopanje, drugo ko se poje, kad se kosi, drugo ko se poje, kad se žnje, drugo ko se poje. Kad se kosi, kaže, drago mane, kosi li ti kosa, kosa, kosi, ali ja ne mogu. Mene zanima koliko vi dugo se već bavite ovim poslom prikupljenja etnoloških nekih podataka na terenu? Počeo sam da beležim 7. aprila 1965. godine. Počeo sam od prvog dana da beležim. Prvi cilj mi je bio da napišem poetsku knjigu u govoru našeg naroda, koji ja inače ne govorim. U govoru Piroćanaca, da to bude njihov mentalitet, njihov govor i sve to, da nastane jedna takva knjiga nenapisana koju je trebalo možda nekada davno napisati. Znate, se sjećate šta ste najviše voleli da pevate? I gde? Jel to bilo je Sedenće, jel šta je to bilo, gde? Jel Đurđevdan, jel kada? Pa, bilo je sve je bilo. I bilo su i Sedenće, bilo je i na Đurđevdan kad se pojede, pa se skupimo mnogo kad pojedemo na Pojato. Natovarimo jaganci, na magare, za klanje, za Đurđevdan, mleko, kante, i snesemo i još gore idemo i pojemo. Zablajala maća Đurđelova, zatražila vatila Đurđela. Zablajala Đurđelova majka, zablajala jedno jutro rano. Zatražila Đurđelova tila. Kako, evo da pitamo Anju, kako izgleda to iz tvog iskustva kad dođeš na teren, da li te ozbiljno shvataju ti ljudi, koliko je teško da ti oni otvore temu da kreneš sa njima u priču vezanu za prikupljanje. Ti se generalno baviš muzikom najviše. Da, pa ja mislim da je ovo zapravo najlepši deo posla, kada možemo da odemo na selo, da provedemo sa njima neko vreme, da osetimo pravi duh naroda.
i njihov mentalitet. Pa je nosim jelo, pa je nosim dušo, pa je nosim srce moje na stara planina. Pa je nosim srce moje na stara planina. Konja veza jelo, konja veza dušo, konja veza srce moje za jelu zelenu. Konja veza srce moje za jelu zelenu. Što se Anje tiče, ona dolazi u vreme kada je gotovo sasvim prekinut onaj konac, ona vertikala koja ide kroz vekove, gotovo i milenijume. Sve se to prekida sada, više nema seljaka, više nema dece, više nema škola na selu, a njena generacija može da beleži te promene. Mislim da svakako ova tradicija koja postoji na selu, odnosno koja već nestaje, može da živi i već sada živi u nekom novom obliku u gradu, možda u okviru kulturno-umetničkih društava, škola, festivala, sabora, narodnog stvaralaštva. Tako da, eto, i to je neki nešto čime možemo da se bavimo. A ne znam, sad sam ostarela, zlate. Ti ćeš reći. A znaš nešto, zdravče, venče? Berlujte znaje, mi. Znaje baba sve. Ajde, a kako se peva to? Kreni s jednom pesmu. Zdravče, venče. Koju? Koju da počnem? Zdravče, venče, ajde počnem. A, zdravče, venče, cveće meru šljivo. Beru lite mome i neveste. Zapevaj. Mome beru, za godinu misle, a neveste iz korenga vade. Toliko je. Hej, beru lite mome i neveste, mome beru za godinu misle. Hej, a neveste, a neveste, a neveste iz koren me vade. Da Vuk Karadžić nije jedini, a ni poslednji etnolog, uči nas ova priča i ovo dvoje ljudi. O tome šta je naša dužnost kada je u pitanju čuvanju kulture, trebalo bi da mislimo. Znaš što ga nema, dragi da mi dojde. A što ga nema? Aha. Ili da dojde, ili čorav da pojde. Etika. Etika.